Melnica Animation. Pridružite nam se na fantastičnom putovanju u čarobnu zemlju Oz. Ta tvoja muzika je grozna i neću da ne... Trebalo bi da praviš vojnike. Iskoristi magični prašak i eto ti drvene vojske. Bićeš veliki i strašan. Veliki i strašan. Urfin Džus. Sviđa mi se. Branit ćemo se sami! U napad! Zaključano je! Novi likovi i stari drugari. Limeni. Strašilo. Šta ću? On je užasan, kriminalac. Doroti. Ali i čarobnjak. Toto. Razbit ću ga kao kantu. Lav. Aj, ja sam hraban! Je li ima neko možda punjač za magične cipele? Probaj iz početka, dete. Doroti protiv Urfina. Pobedit će ona Urfina i spasit će Smaragdni grad. Ja! Ma možeš da bežiš koliko hoćeš. Ovaj hrabri pas ratnik ti je za petama. On je desno, a mi levo! Ovo je oružje! Doroti, to si ti! Fantastično putovanje u Oz.